Dobrodošli u 6. epizodu iz našeg novog serijala Zimska bašta. 6. epizoda je ujedno i slavljenička zato što sam završila setvu i sadnju na osnovu mog projekta Zimska bašta. Projekat je veliki, 200 kvadrata, 37 permamodela i jako mnogo biljaka je ušlo u ovaj sistem. U samoj epizodi ćemo još pričati i o ranom mrazu, kako da se ponašate kada vam ošteti biljke. Zatim odgovorit ću na vaše pitanje kako radim nadogradnju već postojećih permamodela da bih odradila ozimnu setvu, sadnju ili postavku same zimske bašte i pričat ćemo o sadnji belog luka. Podsjetit ću vas da sam ove sezone pred sebe postavila izazov. Ovo je skica mog izazova i ovo je skica moje zimske bašte. To znači da sam poželjela da postavim najveću zimsku baštu ikada u istoriji mog baštovanstva koja se prostire na 200 kvadrata i podrazumeva 27 permamodela. I sada mogu da kažem da je ta zimska bašta postavljena, ostala su samo slobodna mesta za beli luk. Ozima sadnja će se raditi na tačno definisanim pozicijama i to ćemo sada zajedno da prođemo. Ozima bašta sastoji se iz blokova. Blokovi su podeljeni glavnim stazama i tačno su definisana mesta za ozimu sadnju belog luka i sa tim je vezan naravno rani mraz. Na ovoj poziciji će se ubaciti i ozimi krompir. Sada ću odgovoriti na prva pitanja koja mi se postavljaju vezano za postavku zimske bašte. Kako se nadograđuju permamodeli, kako se uslojavaju, na koji način se hrane i sada ćete vidjeti u čemu mi je konkretno pomogla zona. Ovdje se nalazi prolećna letnja zona koju neću dirati, neću uslojavati, samo berem za sada plodove jer ona može da čeka. Dok sa ove strane gdje sam već postavila svoju zimsku zonu, ja sam skidala gredice i uslojavala ih. Zapravo, vi već imate postojeće permamodele i njih je potrebno uslojiti tako da budu dobro uhranjeni. Recimo na ovim pozicijama će biti beli luk. Zašto je važno da uslojite dobro za beli luk? Jer on je sastavni deo ranoprolećne zone. Beli luk je princeza u bašti, beli luk je glavna kultura. Dakle, ako dobro uslojite svoje permamodele, dobro ih nahranite pre svega, vaše kulture će moći dugo da rastu. Šta to konkretno podrazumeva? Vratit ćemo se na ovu zonu. Ovo je prolećno-letnja zona, ima jako mnogo kultura na sebi i sada ćemo da zamislimo da imate takvu situaciju u svojoj bašti i da morate od tih kultura da napravite jedan permamodel za recimo ozimnu sadnju belog luka. Prvo je potrebno da sve to iščupate, zatim iseckate, stavite preko postojećeg permamodela. Nemoj da mislite da je paprika kabasta, da je paradajz recimo kabast. Nije, on se jako brzo razgrađuje. Nakon toga možete da stavite i malo stajnjaka ako ga imate, jer to što sada sadite kao ozimnu sadnju vam ulazi u ranoprolećnu zonu i treba da bude dobro nahranjeno i preko toga ide 10 cm sena. Evo pogledajte kako je ovdje spremno za beli luk i sada je to potpuno pripremljeno, čeka samo sadnju belog luka. U sadnji belog luka ide naredna epizoda gdje ćete saznati koje greške pravite kod sadnje belog luka i zašto je važno da se sve to odradi kako treba baš sada. I ovaj moj permamodel je spreman. Može se zaliti aktivatorom, ali i nije neophodno zato što je sama po sebi zima aktivator. Imamo maglu, imamo snijeg, imamo jako mnogo padavina, imamo rosu koja nije sama neutralna tečnost. To su sve hraniva za naš permamodel i jako mnogo ima tog otpada koji smo već stavili. Samim tim, vaši permamodeli su spremni za setvu. A sada ću da vam govorim o tome zašto su bitne zone u bašti. Svaki vaš projekat je jedna zonirana struktura. Dakle, imate svoje zone na osnovu kojih radite. Zone su naši graničnici. One su moje lične granice i nisu tu da me ograničavaju, nisu tu da me liše slobode. One su tu da stave mene iznad svega, da stave moju vrednost iznad svega, odnosno da prevedem da stave vašu vrednost iznad svega. Zašto je to tako? Recimo,
Ovo je već jedna velika skica, jedna velika zimska bašta. Ostalo mi je jako mnogo presade. Nekada bih ja, koja imam toliko mnogo semena i toliko mnogo presade, sadila potpuno bez ograničenja. Ja bih sada išla redom i ubacivala tu presadu, jer verujte mi da imam jako mnogo spremnih permamodela. Ali ovo je moja granica, ovo je moja zona. Ona je rekla: ti si važniji od svega. Tvoje vreme, tvoj telesni resurs. Dosta je bilo, dovoljno je hrane. Možeš dinamiku da povećaš na jednoj gredici, ali nemoj sebe da širiš po više gredica. I zato su zone važne, one imaju veliku humanu vrednost. Zato što u ovom trenutku, kada kažem da sam završila setvu i sadnju, ja ću posaditi još ozime kulture, beli luk sa drugarima, tu vam ide bob, grašak, spanać. Ali ja sam završila. Ja mogu da kažem da ja sada više nemam šta da radim u svojoj bašti. Verujte mi da je to takvo oslobođenje, da je to takva lakoća življenja, jer ja mogu da uživam posmatrajući svoje biljke. Ja ne moram više da jurim, ne moram više tih 15-20 minuta koliko imam između konsultacija da ulećem u baštu, da pripremam, da radim. To vreme sada ću koristiti ili primeniti na vežbi fokusa. Kada završim konsultacije, ja ću doći u svoju baštu posmatrajući biljke. Na taj način ću samo da vežbam fokus. Jednostavno neću više morati da radim. Mnogo je lepo kada kažete dosta je, dovoljno je, završila si. Sada ćemo pričati o ozimoj sadnji. Prvo ću se baviti belim lukom zato što je on naša glavna kultura. Nakon toga ćemo pričati i o setvi graška, boba, krompira i spanaća. Želim sada da vidite gde su njihove pozicije u bašti. Ovo je prva pozicija za beli luk. Još uvek je nisam uslojila zato što se tu nalaze neki rasadnici. Ja više neću presađivati, ali recimo imamo mesta iza oštećenja nakon mraza, kao što su recimo mahunarke. Evo, odmah se ispred nalazi boranija. Kada je uklonim, tu ću nešto ubaciti. To će potencijalno biti lukovi, ali ovdje se nalazi još malo pakčoj, raštan, zatim radiči i blitve i zbog toga ovo nije uslojeno. Beli luk sadimo od 15. oktobra, pa ima vremena. Dakle, to je prva gredica za beli luk. Dve pozicije za beli luk nalaze se upravo ovdje. Sad imate priliku i da gledate kako je predivna zimska bašta. Zaista, ja sam u njoj zaljubljena. I naredne pozicije za beli luk su ovdje iza tikvica. Kao što vidite, desio se rani mraz, pa je usput vreme i da vam dam savjete vezano za to. Nemojte odmah da uklanjate biljke, zato što biljke imaju šanse da se oporave jer nam ide i neko otopljenje, miholjsko leto. Recimo, ove tikvice još uvek ću im dati šansu, zato što su zalivene kurkumom. Kada se desi mraz koji nije bio jak, a nije bio jak zato što nije oštetio recimo paprike, paradajze, krastavce, znači da nije bio jak i nije dugo trajao, onda biljke imaju šanse da se oporave, ali realno to je pozicija za beli luk. Ovdje ću kasnije beli luk posaditi. 3 kašike kurkume u 3 litre vode i zalijete biljke u koren. Sve ove tikvice su dobile po 300 ml i vidjet ćemo šta će dalje biti s njima, jer ovo je drugi dan nakon mraza, pa eto, daćemo im šansu da se oporave. I to je ujedno i najveća greška, odmah čupate svoje biljke, odmah ih smenjujete, a verujte mi, biljke su čudesne i vrlo se brzo oporave. Ovo je još jedna pozicija sa tikvicama i tu iza tikvice ide ozimi krompir, ali kao što sam rekla, daću im još malo šansu da se oporave. Znam da rani mraz donosi oštećenja. Kao što ste vidjeli, oštetio mi je i tikvice i mahunarke. Ali zapravo šta mi je doneo rani mraz? Doneo mi je smirenje u bašti. Predatori su se povukli, biljke su se nekako smirile, okalile, jer su doživale hormezu, a hormeza zapravo znači ono što te ne ubije, to te ojača. I sada su te biljke jake i spremne su za zimu. I ne samo to, transformacija u predalu lista podrazumeva da moja zimska bašta sada nije samo najjači čin otpora. Ona je lekovita bašta. Zapravo, ove biljke imaju visoku koncentraciju sulforafana koja će samo da raste što su temperature niže i svaka ova moja biljka, svaki njen list ima jaku antikancerogenu supstancu.
Zato je mraz važan i zato je važna zimska bašta u vašem životu. Ozimnu sadnju u bašti nećemo početi prerano. Jako je bitno da to ne uradite prerano i savjetujem da pogledate epizodu 9 grešaka koje radimo kod sadnje belog luka. Beli luk je glavna kultura i tako treba da se ophodimo kada je u pitanju ova setva i sadnja. Ostaje u našoj bašti do jula naredne sezone, ulazi u ranoprolećnu zonu. Na ovim pozicijama ću postaviti kombinacije iz analize 3. Analiza 3 je sastavni deo našeg novog projekta. Zapravo, izašao je u sredu novi program. U pitanju je projekat za kontinent bašta do 100 kvadrata i do 600 metara nadmorske visine. U pitanju je program koji je naišao na zaista pozitivne komentare kod baštovana. To sam i čekala i program koji zovem svojim životnim delom. Koliko bi ti bilo lakše da na jednom mestu imaš sve što je potrebno da znaš da posadiš baštu koja će te smenom kultura hraniti cele godine. Pritom ne moraš da imaš veliki prostor, a ne moraš da imaš ni mnogo vremena. Zapravo takav program postoji. To je upravo naš novi program, projekat za kontinent bašta do 100 kvadrata, 600 metara nadmorske visine. Jer uz 8 analiza, 15 parcelizacija, 12 kalendara, 4 vodiča u kojima vam tačno govorim kako da postavite svoju baštu. Vodim vas kroz same analize. Dakle, ja sam vaš mentor koji stoji pored vas i tačno vam govori šta da radite. Zamislite da vam neko kaže napravi gnezdo na 20 cm, ubaci jednu sadnicu ili 5 semena. Uz to vi dobijate odmah jasno rešenje. U tom rešenju vam stoji šta urezujete, šta ne, na koji način sadite. I ovo nisu predavanja, jer ja znam da zauzeti ljudi danas nemaju vremena da uče. Ovo su jasne instrukcije šta se radi u bašti. Ono što je najbolje od svega je kada se jednom kupi projekat, vi projekat možete da primjenjujete godinama, jer ja znam da je teško ljudima da izdvoje novac za ovako nešto. Ali kada izdvojite novac, vi ste trajno izdvojili novac za tako nešto, jer ga stalno možete primenjivati. Najvažnije je da znate da će ovaj projekat biti dostupan samo kratko, do 5. novembra. Recimo, kada pogledate ovu epizodu, to je možda još 27, 28 dana, jer ne znam tačno kada će da izađe epizoda. Nakon toga projekat nećete moći da kupite. Ukoliko ste zainteresovani za sve informacije koje je pripremio tim, imate link o projektu koji će biti okačen u komentaru ispod ove epizode. 6. epizoda ovog serijala je ujedno epizoda slavlja, zato što je setva i sadnja završena, pa ću vas sprovesti kroz rezultate. Ovdje gledamo 8 i 1, dakle ovo je osmica, ovo dole što viri je dajkon, puno praziluka. Želim da vidite šta ima na gredici konkretno, zato što se to nekada baš i ne vidi dobro na snimcima. Repe, rotkve, ovdje su različite vrste kupusarica, kao što vidite majski rasadnik je ovdje smešten. Ova gredica koja je bujna je zapravo analiza, odnosno gredica 6. Vidite kako je lepa, uskoro je sve to za berbu. Bila je baš mala kada smo počeli serijal. Ovo je analiza 5, ovdje su skoro ubačene neke kulture i evo sve se dobro primilo. Ovo ispred je onaj višak gdje sam preverila sebe, to je gredica broj 3. Jako mnogo salata i ono što sam radila dodatno i na kraju jeste ubacivanje luka za mladu berbu. Vidite koliko ima gnezda sa lukovima. Gdje god sam našla slobodno mesto, ja sam ubacivala lukove. Ovu komoru jako volim, 2. Ima taco i tako neke zanimljive kulture, ali je mnogo slatka, lepa i ima puno mladog luka okolo. Ovo je gredica 1, mnogo je toga ovdje posađeno. Zatim komora gdje imamo broj 4, imamo uskoro i rast, nadam se, brokulija, jer vidite, krenuo je cvet, ne znam koliko se može vidjeti. Zatim ovdje su kupusarice i celeri. Ovdje idemo sada na 6. Vidite koliko je bujna 6, na njoj ima svega. Ovo ovdje je 9. I 9 ima svega, evo grašak je uskoro za berbu. Vidite, neku sam drugu sortu posejala, ali ispostavilo se da je
U pitanju mali provansalac. Vidite da je grašak otporan na mraz, nije smrzao. Mrkva i ovdje je dajkon. I naravno o ovome sam vam pričala. U pitanju je beli luk i desetka. Ova boranija je smrzla, iza nje idu različite azozavisne kulture kao što je salata, blitva, radič, ali možda ću ubaciti samo luk jer ovdje zaista imam puno kultura. To vam je 13. I evo 12. predivna. Ovdje je puno toga već za berbu. Nakon toga idemo redom od 14, 15 pa do 19. Evo ovdje, ovo je crvena gredica. Hoću da vidite mizunu. Predivna je, raskošna. Tek će da raste. Ovo je taj pink amsoi. Pogledajte, dajkon, pink dajkon. Vidjet ćemo kakav će biti. Nisam ga do sada uzgajala. Ovo su vam 17 i 19 pozicije za beli luk. Vidite da je otporan na minuse, odnosno anska peruanska jagoda. Ovdje je 16. i 18. 16. to je ona iz epizode 5 gdje sam posadila puno mibune. Sve se primilo, sve raste i vi možete da pratite kako to raste. Ja zaista uživam u ovim tkanjima i ovo je jedna analiza u kojoj se stalno pitam šta sam to posadila i sada možemo da kažemo da nije kupus nego raštika. Zato što sam dobila sadnice na poklon i konačno sam i saznala o čemu se radi. E sad, ako me neće zameriti biljki i nadam se da me neće čuti, ali ovo mi je omiljena gredica, omiljena kombinacija. Vidite kako to super izgleda. Nekako je bogato, raznovrsno i ima zanimljivu teksturu. U pitanju je analiza 20. Misoto, rotkva, ovo smo sve postavili zajedno. Setvena mreža. Ove dve sam postavila sama jer u posljednjoj epizodi rekla sam da je ovo ostalo i ostale su ove dve koje moram da postavim. Iskoristila sam svu presadu koju sam morala da udomim, prebacila neke keljove. Ovdje sada idemo na analize 19, 26, 27, 28 i 29. Ovo je 29. Jako mnogo tih kineskih salata. Vidite kako mi buna izgleda sada. Konačno imamo sunce. Gai choi mi se i ne sviđa toliko po ukusu sada, kad sam ga prvi put probala, zato što je jako ljut, ali vidjet ćemo. Sam krompir je preživeo mraz. On će se oporaviti, ova oštećenja su ništa za njega. Evo sve buja, zeleni se. A ovo je mrkva koju sam posejala tamo već u julu i već za berbu. Ovo je gredica broj 30, zajedno smo je postavili. Gredica broj 31. I evo došli smo do samog kraja. Ovdje je gredica 36 ispred nas. Ovdje će ići beli luk, već ste to vidjeli. Zatim gredice 34 i 33. Hajde da ih malo izbliza pogledate. Kolika je to bujnost. Jako mnogo hrane na jednom mjestu. Nisam htjela da ovoliko kupusarica stavim ovdje, ali one su bile udomljene baš 15. jula i nisam znala da će permamodel tako da ih nahrani dobro. I konačno da vidite zašto su meni važne zone. Zato što je ostalo mnogo presade. Ta presada podrazumijeva još polovinu ovakve zone, ali ja sam rekla da je kraj. Zapravo zona je rekla da sam ja najvažnija ovdje.
To je sve za današnju epizodu. Kao što sam rekla, ovo je slavljenička epizoda zato što je setva i sadnja u mojoj zimskoj zoni završena, a vi obavezno pogledajte narednu epizodu. U pitanju je 9 grešaka kod sadnje belog luka i spremite se za sadnju.